Novi Renault Captur ima atribute koji ga čine savršenim SUV-em. SUV je skraćenica za Sport Utility Vehicle. To je robusnije, višenamensko porodično vozilo, udobno i lako za rukovanje, koje može da vas prati u svim vašim slobodnim aktivnostima. Samouveren i privlačan, novi Renault Captur ne samo da ima avanturistički izgled, on je stvoren za avanture. Zahvaljujući velikom rastojanju od tla, lako se nosi sa visokim ivičnjacima i veoma je udoban na neasfaltiranim putevima. U gradu ili na otvorenom putu odvešće vas gde god poželite, bez obzira na uslove. SUV je takođe pouzdano vozilo za celu porodicu. Povišen položaj za vožnju novog Renault Captura vozaču pruža osjećaj lagodnosti, dok će putnici ceniti udobnost i sigurnosne karakteristike koje on nudi. Beg od svakodnevice nikada nije bio bezbrižniji. Hvala što ste pogledali ovaj video. Nadamo se da smo odgovorili na sva vaša pitanja o novom Renault Capturu. Ako vam se dopao ovaj video, kliknite na dugme sviđa mi se i zapratite naš YouTube kanal. Za više informacija posetite našu web stranicu ili najbližeg distributera da biste isprobali novi Renault Captur. Hvala još jednom i vidimo se uskoro!